Pored svima Supreme Nexus ovde, pregled patcha 6.19, nije veliki patch, nema mnogo bitnih promjena, ali su jednog heroja totalno izmenili, u pitanju je Kog'Maw, i dosta heroja su nekih oslabili, nekih ojačali, ali generalno te mini priče vam nisu ni bitne, da se bacimo na patch. Znači, šta su idioti uradili sa Kog'Mawom? Sećate se prošle sezone kad je Kog'Maw bio AD carry i nije onako pljuvo ko nenormalno li stoji u mestu i bio generalno smor za igrati već, a ono igrao se i kao AP, kao AD i svašta si mogao da radiš. E, oni su to bili obrisali, kao je sad imamo novo Kog'Mawa koji stoji, puca artiljerija, iako je to dobro zvučalo, iskreno to je bilo sranje. A teško sranje, nikad ti nisi mogu u fajtu tako da stojiš i da pucaš i kao da se nadaš, e super, sad će sve biti odlično, samo ću da i porokam sve i da i poništavam. Ne mogu mi ništa, uništit ću ih, razorit ću ih. Ne, jednostavno ne. I Riot je sad rekao, e, zasrali smo, dešava se. A. I sad vraćaju sve ono pre kakav je Kog'Maw bio prošle, ne prošle, nego pretprošle sezone. Tako da, base attack speed mu je malo povećan. Attack speed growa statistika, ili kako dobija po levelu, je smanjena. Q ponovo se vraća onaj stari pasiv da dobija attack speed, jeli na svaki level up Q-a. Duplo V je, kažem, izmenjeno, znači sve ovo što je sad radio, znači ne duplira više attack speed, neće praviti ovaj bonus magic damage, pravit će ovaj max heal damage, ali mnogo veći. Ovaj, i pored toga će praviti ovaj max heal damage ratio, znači dodavaće 1% na svaki 100 ability powera. Imaće malo veći range early game, znači kad upalite moćete dalje da pucate kao pre. Cooldown će biti mnogo veći, znači pre bio 7 sekundi, sad je 17 na svim rankovima. I ima novi cooldown, ovaj, kako oni kažu, paradigm cooldown. Uglavnom, cooldown bio arcane baraža će početi čim ga upalite, a nekad se završi pa onda krene da odbrojava. Znači, nije ovo nerf da će cooldown biti veći 10 sekundi, nego posle 8 sekundi, trajeće 8 sekundi, ali čim ga upalite posle 8 sekundi ćete čekati jeli još, koliko je to matematika, 9 sekundi da ga ponovo dobijete. Tako da, praktički nije ovo cooldown od 17 sekundi, već recimo 9 kad vam istekne spell. Što je za neke 2 sekunde veće, tako da je ajde recimo 2 sekunde nerf. To je ono skroz cool. Tako da to je to izmenjen spell, znači ove stvari nema, ove sve dobija i cooldown je malčice veći, ali je range isto mnogo veći na ovaj spell. Early game. I pravi ono procenat healtha, što je recimo cool za nekog AD carry-a, pogotovo late game kako je pre i radio. Anivia, njen E je odvaljivo bubreg, znači kad se Anivia nalo ono najde i dobije fini HP itema, i jeli kad se maksuje E, a ne kao u mom videu gde sam ja maksovao Q jer nemam pojma da igram, ona baci to E kad ono ima stanovan ili chill target, tako se zove, i odvali nekom squishy u pola healtha, znači to nije zdravo, nehumano, jednostavno nije fair. Znači, pogotovo kad pogodi nekog AD carry-a, žbuna ili nešto, pola do 70% healtha mu otkine iz jednog udarca, nevjerovatno je. Tako da i nerfaju damage, sam Q, tačnije sam E će praviti 25 manje damage-a, ranije nešto manje, ali kako scale-uje na kraju ovo bitno, a kad je Eli meta chillovala ili ono stanovana, onda će praviti čak 50 damage-a manje, što je zlo. Aurelion Sol, on je ponovo imao kao nekih bagića, ovo ono, ali su rešili jeli, da ga malčice izmene, znači za pasiv. Rešili su da mu pojačaju damage, jer jednostavno taj pasiv mu je glavni u celom njegovom, da kažem, arsenalu oružja i bukvalno da li si dobar ili si loš Aurelion Sol zavisi od toga koliko ćeš pogađati one kugle, jel tako? Tako da će praviti malo veći damage. Duplo V imaće manji bonus damage, znači neće to više biti 50 nego 25. Ali će spell koštati manje mane, znači bit će 40 plus recimo 30 na kraju mane po sekundi. E sad mislite, a samo su 10 mane spustili, pa nisu samo 10 mane spustili, već su spustili 10 mane svaki tik, znači vi kad upalite ono vrti i vi svaki taj krug jeli potrošite 10 dodatne mane, tako da se ovo lepo nastakuje i bude skroz super. Kod D malo su mu izmenili jeli kako leti. Znači ovo više nema, da Aurelion Sol može kastovati kad god hoće, a da nije u kombatu. I da ide na 5 sekundi kombat kad ne prima damage. Znači kometu ćete moći poništiti kada ponovo stiste na ovaj ability, to je jako bitno.
Sada, kada stisnete Ability, Aurelion Soul krene odmah da leti, a ne ono malčice kao se puni, puni, pa onda kao krene. Čak i kad ste kastali van range-a, znači, na primjer, kliknete negde na sred mape, on će odmah krenuti da leti, pa koliko doleti do tog dela mape. I kada kastujete tokom ovog spela, u istom smeru će putovati jeli, Aurelion Soul, kao i taj ugao u kome ste to kliknuli. Čak i ako ste malo promašili, on će krenuti kao nekom sredinom. Znači, uglavnom se ovo dešava kad, ne znam, kad vam je kursor pomeren malo u jednu stranu ili nisam iskreno puno koristio Aurelion Soul i ovo letenje, pa ne znam tačno kako ovo funkcioniše, ali dešavalo se da malo on ode ili sa strane, ili oni njegove komete, tačnije oni ili pasivi odu negde drugde, uglavnom dešavala se mali bug, ali ovo je popravljeno, uglavnom sad ide se u istom smeru. Cassiopeia, šta su radili? Prvo, ovoj pasiv su samo spomenuli, znači nije ništa rađeno, već jednostavno ona ne može da nosi čizme, to je to. Za duplo V smanjili su cast range, znači sad je 800. I kod D manje se healuje, znači bila je jedna od dosta jakih midlanera, non stop se igrala i jednostavno su odlučili da smanje ovaj heal za 3 recimo na poslednjem levelu, što nije nešto puno, ali ono, malo će se primetiti. Korki, njegov veliki problem je bio što je early game i neki mid game bio super, ali kasnije kako partija prolazi on pada i pada i pada i pada i bude useless, ono baš late game. Tako da su rešili malčice ga buffuju, jeli, iako ovo neće biti patch za Worlds, oni su buffali Korkija, tako da su zeznuli kasne. Uglavnom, attack damage po levelu koji dobije povećan za 1 i attack damage na levelu 18 je u stvari 115,5, a ne 98,5. Tako da malčice mu povećali taj attack damage. Dr. Mundo, imaće više damage-a na E, znači minimalan damage je povećan za 10, a maksimalan damage je povećan za 20. A sam cooldown je povećan, tačnije smanjen za 1 sekundu, što će vam dati prilike da ga više koristite. I ovo je cool za top lanera Munda koji ono split pushuje i truši se sve pre poruši kule i ostalo. Ovo će vam pomoći. Kled. Kled će praviti pun damage minionima, jeli monsterima, kada nije na svom onom vernom konju, tačnije on nije konju, gušter, ali i ulti malo je izmenjen range kao i trajanje ultija. Tako da sad ćemo da vidimo, znači pasiv je bio kad Kled sjaše sa svog jeli, guštera, pravi 20% manje damage-a minionima i monsterima, ovo više ne važi, znači pravim normalan damage koliko bi inače pravio. Movement speed onog njegovog, da kažem, traga koji ostavlja kad upali ulti je smanjen sa 8 sekundi na 6 sekundi, tako da on ide, ostavlja onaj trag i imaćete fore 6 sekundi da trčite brže za njim, a ne 8 sekundi, žao mi je. Također, range sad scaleuje sa levelima, počinje od 3500, na srednjem ranku 4000 i na kraju full 4500, tako da je ovo mali, boga mi, nerf za Kleda što se tiče ultija, ali je svakako buff što se tiče laning faze, jer ćemo ovo dosta značiti kad nema se guštera. Leona bio je neki bug, resetao se neki custom, nešto, ne objašnjavam bugove, ali ajde rekao da spomenem. Singed, vrlo, vrlo bitna promjena za njega, znači njegov otrov će sada aktivirati se mnogo češće, ali će njegov damage, da kažem, tokom vremena biti nepromenjen. Sad šta ovo znači za Singed? Desi se da neko uđe u otrov i tek prođe možda sekund dok se onaj damage napravi, a vi ono kad nekog čačnete malo otrovom ili ne, nikad ga ne udarite, pa on može tako da uđe i izađe iz otrova ako je baš jako dobar igrač i da ne pretrpi nikakvu štetu. I to je bilo jako frustrirajuće, iskreno. Vi ga otrujete, on udahne taj otrova, ništa mu se ne desi. Tako da će sad 4 puta tikovati po jednoj sekundi umjesto samo jednom. Znači prođe sekunda, otrov će 4 puta da ga udari, a ne samo jednom. Ali će damage po sekundi biti isti. Znači isti ćete damage napraviti kad ga udari jednom u sekundi, kad ga udari 4 u sekundi, ali je ovo mnogo, mnogo bolje, verujte mi. Jer je mnogo bolje da ga češće udara nego da ga udari samo jednom. Znači mnogo bolje. Bio je neki bav kad se ovo, kad je ono, kad ga bacite iza u onaj, onu loku slepka i onda se on ulepi i stoji, trajalo je pola sekunde duže nego što je trebalo, ovo je popravljeno. Znači, Singe će biti, neće biti jači, ali će biti mnogo, da kažem, bolji za igranje, jer jednostavno kad stvarno neko uđe u otrov, odmah će ga napraviti štetu. Pogotovo ako imate onaj Rylaz, pa će ga odmah i usporiti, znači, pogotovo je to dobro, kad imate Rylaz Scepter, i čim on napravi taj magic damage sa tim prvim tikom otrova, ovaj će odmah biti usporen. I znate koliko ovo Singed ima išlo na živce, jer oni imaju, a otrov nikako da se upali. Znači, vrlo znači tih 0,7,5 sekundi, znači, verujte mi, strašno. Straku za malo da pomerim, i ona je bila late game, ono malo, da kažem, jača, tako da su odlučili da pomere cooldown na
ranijim rankovima. Tačnije, ona je bila jaka early game, nije bila late game. Tako da je cooldown sad duplo veći na ranijim rankovima, kasnije isto. Twitch, attack speed su mu smanjili, jeli, na kasnijim rankovima, bio je isto bolestan late game, tako da ne dobija 70% attack speeda, nego 50%. Yudhir, izmenili su ovaj njegov Phoenix Stance, znači prvo ovaj proc damage je povećan za 200, što znači buff. Ovo trajanje buffa, tačnije, pazite, sad damage je isti, ali neće više tikovati 5 puta u 5 sekundi koliko je trajalo ono kad ga udari, već je udariti 4 puta u 4 sekunde. Što znači da će taj damage koji on napravi biti isti, ali će se mnogo pre zapaliti, to mnogo pre ovaj, će se aktivirati, što je mnogo bolje. Zamislite, ono bacite Ignite, pa ga ono malčice jede, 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 i onda njemu da šansu da otrči do nekog saigrača, i mu baci štit ili ga na healu ili nešto, a kad se nešto zapali u 4 nego 5 sekundi, opet mu daje malo tog manje prostora jeli, da, za manevar. Tako da je to cool. I tikova će ponovo isti broj damage, znači 50, 50, 50, 50, to je 200, jeli koliko piše, 4 sekunde. Cool skroz. Također sam efekat ovog gorenja će biti malo bolji, tako da ćete moći jasnije da ga vidite. Updateovani su splash artovi za Fioru, Night Raven, Royal Guard i Cottontail Teemo, znači ovo je Royal, ovo je... Ne, ovo je Night Raven, ovo je Royal, ova Royal izgleda lepo. I Cottontail Teemo, znači novi splash art. A pošto u prošlom patchu su... Ne, čekaj. Summoner spellovi prvo, ima neka izmena. Kaže, summoner spellovi imaju 15 sekundi cooldowna na loadinu, što znači da se summoner spellovi neće moći aktivirati dok ste zaključani u fontani. Znači, kad se pojavite na fontani, summoner spellovi će se moći koristiti tek posle 15 sekundi. Svi koji su pucali flash ono, u bazi ili fontani, tipa što su hteli da napišu nešto FD ovo ono i ono ispucaju flash, neće više moći, bit će cool. Ali Smite nije, da kažem, obuzet u ovu promenu. Zašto? Zato što su džungleri tu dobijali dodatnih 15 sekundi cooldowna na onaj drugi Smite. Tako da za sve spellove smaži, samo ne za Smite, zašto? Zato što Smite svakako ne bi mogu tu da se aktivira. Tako da, znači, Smite će vam ići na cooldown, tačnije dobit ćete 15 sekundi onog drugog Smite-a, ali nećete moći naravno da ga iskoristite, ali šta ćete smite-ovati u bazi. Item shop je promenjen. Dosta je, da kažem, bolje reaguje na komande, znači malo su ga optimizovali. I izgledaće, recimo, malčice bolji, kao i ovi hood pingovi i ostalo će biti dosta jasnije. Radili su promenu na ovaj undo purchase, znači kada... kupite neki item i rešite, a taj item daje vam health i rešite da ga vratite nazad i da uzmete gold da kupite nešto drugo i dalje će vam uzimati taj health nazad, znači vi kupite item, dobijete health, nahilujete se, skinete item, ono vam vrati health i oduzme, jel tako? Ali će vam ostaviti istu količinu healtha koju ste regenerisali, znači a kupite neki item i ne znam preko njega brže regenerišete health, znači mogli ste da radite to, kupite ne znam item za regeneraciju i ono vas brzo napuni i onda ga samo prodate. I ono se kao puni ste health, izlazim brže. Znači bila je ta fora, tako da ne bi trebalo više ovo da bude moguće. Rave da je pogledao malo uporedit će znači, koliko ste healtha imali pre kupovine itema, koliko ste imali posle i jednostavno to će se vratiti ako prodate item. Tako da ljudi su dosta varali ovo. Znači kupite Wormongs dok ste u bazi, on vas brzo nahiluje i onda ga prodate i terate, pičete sekundu ranije. Ovo je dosta značilo kad vam ruše bazu ili tako nešto. Također ovi item... pingovi, također možete pingujete neki item i reći će saigračima koliko treba golda da ga kupite. Naprimjer, AD carry se vrati, pinguje na BF Sword i kaže mu treba mi 200 golda da kupim BF Sword. Također možete koristiti normalne pingove van mape dok ste u item shopu i imate sad kao fast selling. Kada kliknete na desni klik u itemu, jeli u shop window inventory, u onom brzočiću, automatski će biti prodat item, znači nećete vorati više da idete na dugme sell. Što je jako cool i vrlo, vrlo bitna promjena, meni uglavnom treba 2 sekunde da prodam item, jer prvo kliknem desni klik, onda neće, i onda tražim dole u slotu, i onda kliknem, i onda sell, i onda kao, hvala Bogu, samo nek sam ga prodao, ja usmorim se. Tako da, vrlo, vrlo, vrlo bitne promjene i jako lepe u shopu. Hood pingovi, znači u patchu 6.14 su dodali ovi pingovi, sad su popravili kao neke bugove i ostalo. Šta je kasnije dodato, možete da pingujete neprijateljske i summoner spellove jeli, na cooldownovima. Respawn timere za kog će se vratite. Pasive i cooldown, jeli, možete da linkujete cooldown na pasiv ako klikite jeli, alt pa klikite na pasiv. Možete da linkujete, to jest pingujete experience.
mnogo više itema, koliko imate trenutno golda i koliko je li golda vam treba da kupite ovaj item, što sam malo pre objasnio. Ovdje imate neke bugove koji su dešavali, u ovom patchu izlaze i krome, iskreno mislim da su on najbolje krome od kad postoje krome. Brutalne su, ajde za Dajanu manje više, ali recimo ovo izgleda kao skin, ovo izgleda, ovo je skin, ovo izgleda kao skin, ovo, znači brutalno. Ova slika ne radi, ne znam šta se desilo, Ezreal. Pukao im je link, vidite, nisu dobro uploadali sliku, izvinjam se, neću vam moći pokazati. Malphite kroma izgleda bolje, a jest ovo je skin, ovo je onaj meka Malphite, ali recimo ovo izgleda bolje nego pravi skin. Ovo izgleda bolje, ovaj crni izgleda bolje, znači toliko su dobri da to normalno, vidite, ovaj beli čak ima i broj 8 kao na ruci, stvarno su pokidali s ovom kromom. Ova se definitivno isplati kupiti, da nema onog ledenog Malphite-a kupio bi, majke mi. I Battle Bunny Riven isto kroma, imate razne ovdje. Hoćete naravno moći kupiti za IP sljedeće godine, tako da nemojte trošiti ARP, već čuvajte IP, sljedeće godine ćete moći da kupite. I Championship Z je najavljen u prošlom patchu, međutim imali su neki problema, bio neki visual bug, bla bla. Izbacit će heroja kad krene World sa ostalim Championship skinovima i sve ćete moći da ih kupite. To je to za ovaj pregled patcha, nadam se vam je bilo korisno. Ako mislite da sam nešto zastrojio ili nisam spomenuo ili nešto jako bilo bitno da se spomene, napišite u komentarima, edukujte fanove, gledajte i dalje pregled patcha, pogledajte video za novog heroja Iverna, kralja džungle, familije, oca džungle i ostalo. Ostavit ću vam još neki interesantni LOL videa koji su izašli. Uskoro izlaze nove League of Legends priče. Sutra prekostra, izbacio sam 3 videa, malo pre nisam normalan, tako da hvala vam puno, gledajte me i dalje, vidimo se, ćao!